Ona baš ništa nije znala od ovoga. Nisam ti to rekla. Rekla sam ti da sam joj rekla da ću ući na dve nedelje, mjesec dana. A znala je... Mislim ću perak na levoj strani, na, od vrata, kad gore, skroz ti ispao. O, e tu. Znala je kako je znala dosta za nasilje. Ti što nije znala? Pred, kad sam ulazila, sam joj... Rekla? Ali ne ovako, noge znala je kad sam ulazila, ali sam joj obećala da to ovde nikad neću da iznesem ništa. Pa vidi, ljubavi, razumećete zato što je, ako je gleda i prati ili vidi, da si to u tom momentu koji je nastao, kako je nastao, to je izletalo iz tebe. Ćemo oči to da razumije. Ja mislim da hoće, po tvom opisu tvog deteta, kakva je. I da se majci sve prašta, veruj. Ne, nije sve praštanje. A ne sumnja da je pametnica koja će sve razumjeti. To mi je jako bitno. Nešto sam zamorila bilacu kada uđem da mi pomogne, da li je to završeno. Oko nje? Vezano je, da. A? Ne lično oko nje, ali kao da, je... Da. I to sam na pola ostavila i sve. Da. Što je jako bitno. Da li je ovo uticalo na njenu vezu? Onda sam se direktno ja to što što bi uticalo, ljubavi, na tvoju vezu? Nisi... Ne na moju, na njenu. Na njenu, pardon. Što bi uticalo... Ne mogu da pričam o tom, stvarno. Ne moraš, nego ja samo kažem. Što bi uticalo... Šta si ti loše uradila? Ma nije stvar, nije loše, nisi u životu pogrešila. Loše, ja ne gledam ovo ko loše, da sam ja nešto loše uradila. A to... Ovo nije... Ovo je loše za moju decu, da sam ja njihova majka, razumeš? A moj sin, ne znaš moju decu prosto i kad bi ih poznavala bi shvatila šta ti priča. Moj sin nije znao za ovo. A jebi ga, ako je to tako, ti onda nisi smela ni za šta na svetu da ulaziš. Ko to sad? Ako je to toliko za njih teško. A ja sam tebi rekla kad sam ulazila da mi jedini blagoslov bio da mi u deca budu. A sin je rekao kako kaže ona. I nisu bili za to i onda sam ja... Razumeš? Objasnila. Pričali smo. Da imaš potrebu da uđeš. Na, vi znaju oni sve to, ali šta će ti mama, znaš ti je ovo, ti nisi iz tog sveta, molim te mama. Kako kaže ona, onda je ona motivac i onda mene sad stiže što sam ja uopšte ušla, ne znam da možda me razumeš. Razumem, apsolutno. Mislim... Razumem te, ne verujem. Ali... Nazad ne možeš, u takvim stanjem koje je normalno, bolno, na sve ovo i to, sa ove... Ja ti samo kažem da ja sam patološki vezana i patološki volim svoju decu, to, znaš, nisam svakidašnja majka, razumeš, onda me sad stiže, znaš, ono gnusne te laži, to tukla i kako, ne znam kako da ti objavim, ja bih volila sada... Ma ništa. Znam šta hoćeš da kažeš. Sve me vidiš, sve me stiže posla, to je to kod mene, to je to kod mene, što ja sve guram i onda se... Samo ljopneš. Da. Osna ta muta.
Znaš, nemam toplinu, ono, ti meni jesi tu kao... Pa naravno, ne može to znati ni niko. Neko moj, znaš, oni mi fale, ja kad sam najgora, kad dođem kući, onda... Sve te prođe kad si s njima. Pa drugačije mi je, ko što je njoj drugačije, ona mene 300 puta dnevno zove, njoj dečko kaže, a... Jel moguće da zoveš mamu na 5 minuta, daj malo budi, razumeš, mi smo svi tu patološki vezani. Ali nije to bolesna, nego je to, ne znam, da... U svemu smo, za sve se savjetujemo, za sve. Moja deca su vaspitana, ne znaš kako da se drže, razumeš? Onda, on, za njega mi je sad, znaš, 18-19, sve sam uradila, koji uvek u životu. Onda sam se sa sinom mamom čula pred ulazak, isto mi je ovo rekla, sine, ona mene zove Anastasija. Molim te, samo razmisli zbog dece, deca, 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 deca. Je normalno, kao i svaka majka. Razumeš? Boli mene dupe za mene posle kad izra, razumeš? Ja ću da radim, da se oni treba tu da... Nisam nešto, ne znam. Opet sam ja sebi bitna da ovo, ali me kapira šta ti pričam. I sad je tu večito meni balans, a nigde opet mene da nisam ušla, razumeš me? Sve jasno. Ne bi im bila dobra, mislim... Sebi da bi bila dobra i njima? Da. Znam, ja kapiram odlično. Onda su me gledali.